Voli štapje našao, njim zamahnuo. Reči čarobne tad su se pojavile. Kad ti treba prijatelj da ti pomogne, samo reci voli. Reci Wallykazam. I sve je moguće uz voli, a sve čarobno je. Reci reč, reci reč Wallykazam. Reci reci, svako reči pesme zna. Reci reč, reci reč u. Voli, voli, Wallykazam. Učimo engleski.